Da li ste vi obavili svoju građansku dužnost? Da. Da li je bilo sve u redu? Sve u redu. Šta očekujete od izbora? Pa očekujem bolje, da li će biti, da neće. Da li je bilo sve u redu? Jeste. Šta očekujete od izbora? A isto kao i do sad, ništa posebno. Da li ste vi obavili svoju građansku dužnost? Evo, upravo sada. Je li bilo neki problema? Ne, nije. Šta očekujete od izbora? Pa, iskreno kažem, ništa posebno, kao što je bilo. Da će nekih promjena biti drastičnih, mislim ne. Da li ste imali problema prilikom glasanja? Ne, ne. Šta očekujete od izbora? Ne očekujem ništa. Šta očekujete od izbora? Pa, očekujem da bude sve kako treba. Evo isto pitanje za vas, šta očekujete od izbora? Očekujemo sve najbolje.